Mi se vraćamo vestima o poznatima i u nastavku priče o bivšoj košarkašici. Naime, Milica Dabović šokirala je javnost kada je priznala da je otvorila profil na sajtu za odrasle. Milica Dabović je saopštila da će u buduće deliti svoje golišave fotografije na sajtu OnlyFans, preko kojeg će naplaćivati intimni sadržaj. Na sajtu za odrasle otvoren je profil bivše srpske košarkašice, a u opisu piše: sportistkinja, bivša košarkašica, osvajačica zlatne i bronzane medalje na evropskom prvenstvu, odnosno olimpijskim igrama, vlasnica modnog brenda, ali i profila na ovoj društvenoj mreži. Od 30. oktobra, od kada ima ovaj profil, ona ima nešto više od 1200 pratilaca, što znači da je za samo 6 dana zaradila 18.000 dolara. Da, dobro ste me čuli. E sada, dosta vas možda i nije upoznato sa tim kako ova mreža funkcioniše, koja je namjena i koliko novca donosi. E, sve te odgovore donosimo u priči koja upravo sledi. Kako bismo ovu temu dobro razumeli, krenimo iz početka. Mnogi zvezde našle su način kako da zarade novac tokom pandemije koronavirusa i to upravo tako što nude svoje fotografije i snimke na OnlyFansu. A šta je zapravo ova mreža? Joj, zaobiđi me, molim. Ali nemoj. Joj, ne mogu majke o tome da pričam, stvarno mi je bez veze. Ne mogu, zato što ako kažem svoje mišljenje, možda će neko povrediti, a ne. Stvarno, ne, niti znam to, niti znam šta tamo ljudi rade, niti me interesuje. Mislim, otprilike znam, ali ne zanimam, stvarno. Ne znam šta, malo mi objasnite. Opala? Nisam znala. OnlyFans je nastao još 2016. godine, ali nikada nije bio popularan kao poslednjih meseci. Zamišljen je kao mesto gde obožavatelji imaju priliku da za određenu mesečnu pretplatu saznaju sve o omiljenim zvezdama i influencerima, sve ono čega nema na društvenim mrežama i u medijima. Ova mreža radi tako što se obožavatelji mesečno pretplaćuju na sadržaj omiljene zvezde. Koliko će neko zaraditi zavisi i od visine pretplate, ali i popularnosti na ostalim društvenim mrežama, a sadržaj uopšte ne mora da bude eksplicitan. Naprimer, svetski poznata reperka Cardi B recimo zarađuje milione, iako je sadržaj pristojan. Sa svetske scene vraćamo se na srpske predstavnike ove mreže. Naše brojne starlete mahom su počele da zarađuju od reality show programa, za što su dobijale enormne mesečne honorare. Ipak, kako dosta novca ulažu u skupe automobile, odeću i hiruške zahvate, one su morale da počnu da zarađuju i van realitija, a za to su našle i unosan način. Naime, mnogi od njih počele su da zarađuju novac od slikanja sa fanovima, kao i prodavanjem svojih nagih i provokativnih fotografija, kao i video snimaka. Kod nas je sve poznatiji sajt OnlyFans, koji fanovima za novac pruža baš ovakav sadržaj. Čula sam za tu platformu, tako da iskreno ne vidim sebe u tome, ali ako je to neki komercijalni razlog koji nije pornografskog karaktera, verujem da će to da izraste u neku platformu koja će biti društveno prihvatljivija. Pa nisam ni čula za tu platformu, odmah da vam kažem, ali mislim, nije mi to simpatično uopšte, ne, zašto bi, ne, nije mi simpatično, pa zašto bi prvo, zašto biste vi to delili sa svima? Ja mislim da se intima deli isključivo sa onom jednom osobom do koje vam je stalo. Ne bih komentarisala uopšte, nije moja sfera interesovanja i svako ko hoće da radi, ko hoće da otvara, što god želi, slobodno. To je to. Ja se nadam da neću morati, ali ajde, ako bude morala, komentarisat ćemo. Sve za ljude. Prvo pa muško, ne, prosto svako radi šta mu odgovara i to je to. Nisam mislila konkretno da nju prokomentarišu inače. Ne, ne, prosto svako radi šta misli da treba i kako mu odgovara. Ne znam zašto bi bilo ko se bavio tuđim načinom života ili čega god. Srpska starleta Anđela Mitkovski već gotovo više od godinu dana zarađuje od fotografije i snimaka na kojima je gola, a koja kači novu društvenu mrežu i od ovog posla zarađuje desetine hiljada evra. Nedavno se pohvalila fanovima na Instagramu da je za mesec dana zaradila čak neverovatnih 35.000 evra. Hrvatska starleta i reality zvezda Ava Karabatić takođe zarađuje na ovaj način i ona je priznala da je ovo za nju veoma unosan biznis, te i da su njeni korisnici uglavnom stranci. Otkrila je i da jednu fotografiju prodaje za 350 kuna, što je oko 5400 dinara, dok je sa pratiocima otkrila da je u prva tri dana zaradila čak 4500 evra. Opala! Nisam znala. Kako se to drugačije zove? Pošto ne pratim takve profile, ne bih znala šta da kažem, ali znam drugo ime za takav način zarađivanja novca.
Činjenica je da prvobitna namena ove mreže nije bila da se slanjem pratiocima eksplicitnih sadržaja zarađuje toliko novca. Te ovaj Suzanin komentar sasvim opravdano za sam kraj ove priče, ali i u prvobitnu odbranu ove mreže.